Stajaš ti se dopisuješ, bre. Te što se dopisuju sa muškarcima, to su buzdovanke prvog reda, brate. To su demoni, to nisu devojke. To su demoni, prijatelji. Ja znam, ljudi su me kontaktirali, tako se dopisuje s nekom učenicom i onda uđu u vezu i onda oni se druže ovako jedno mesec dana, razumeš? Druže se. Druže se, znači, dolaze jedan kod drugoga, ili tako, da proučavaju Sveto pismo, ili tako, da se zajednički mole. Znači, ne da ne, se uspaljuju i ne znam da imaju seksualne odnose, ne. Znači, da gledaju moje emisije zajedno, ili tako, odvojeno fizički. I on se tako, ima njih puno koji su mi se tako javili, i posle ona, ta mučenica, ga ostavi, samo ovako ostavi, nađe drugog, i onda mu preko Facebooka šalje slike sa tim nekim drugim buzdovanom. I šalje mu sliku i on poludi, razumeš, ono, hoće da izvrši kikiriki, što kaže moj prijatelj, karikiri da izvrši na srtepa.